Mačka ima mačje oko. Zašto? Da je auto ne pukne. Ali zato tenisca nema oči. Jo, kako se mi palo je! Znaš koliko je palilo je? Sad mi zgrabo tenis se bez veze. Znaš koliko je palilo je? Svi su me ostavili. Ovi dva kretena me hoće udariti nogom. Oni misle da ih ja ne kudim. Vidi koji kreten, vidi. Samo da ga udarim nogom kako bi se svijetle okice. Joj. Pa opet sam ih zajebala. Kako sam ih zajebala, ispod auta sam otišla. Nemoj. Samo ti viči mjau mater. Sad ću vas ogrepst. Oni ne znaju da ću ih ja ogrepst. Oni ni ne slute da ću ih ogrepst. Samo se pazi. Oni misle da ja pušim. Pušit će oni moj pimpač, kažem vam ja. Vidi ova dva debila. Kako mi žite? Mačka glupa retardirana. Jebe vam mater.